sve je to u stvari iz detinjstva. Iz detinjstva, ali naravno iz mog kraja, iz moje te Trnave koju ja eksploatišem sad na veliko. Ima do duše stvari koje pomalo izmišljam u Trnavi koje nema, ali želo bi da ih ima i onda napravim da ima. Ja, da vam kažem, ja crtam, normalno crtam na papiru i radim čitave kompozicije, ali četkom nikad ne crtam, odnosno na platnu, kad postavljam kompoziciju nikad ne crtam, mada to drugi rade i popunjavaju onda poslije crteš, ja ne. Ja idem direktno četkicom, bojom na platnu i tako čitavu kompoziciju recimo formiram, negde ima i po stotinu figura i više. Ali to isto ide bez jedne olovke, odnosno da olovkom. Ako crtam olovkom, mislim, na platnu, pa to treba punjam. Meni to dođe ukočeno. Nema one slobode, nema recimo ništa. Ja četkicom se onda razmaknem i svu svoju dinamiku, ono je, često puta i nervozu na kraj krajeva. To ubacim na platnu, ali četkicom, naravno, bez ukočene ruke, bez ove crtanja. Ovo su brda sa mojih slika. Ulje na platnu, naravno, to prenosim ta brda, jer sam tu stalno prolazim kad idem za moju Gornju Trnavu i ta se brda urezala u moje pamćenje u svesti. I naravno, najviše njih koristim kad slikam. Ima i druge varijante, ali ta brda su uglavnom motivi sa mojih slika. Ja sam komunikativan čovjek, ja volim da živim, da idem s ljudima, da je mnošto sveta i tako dalje. Onda sam počeo da izlazim napolje, gledao moja brda, Golješ i ostale brda okolo Trnave i brdaštva naravno. I onda šta se desi? Desi se to da ja hoću da iskažem jedan život. Život jedan dan u jednom selu, recimo. Slave, svadbe, sve to sam pratio, onako otvorenih očiju, radoznalo i to su razumno. I to ja uvek sam želeo nekako na neki način da pokažem na mojim slikama. Ako sam uspio, to je već dobro. Prvo, pošao sam od slike moj život i svet u Zovi tamo. Ona je ogroman format, mislim da je negde oko 2,80 sa 1,80. Ja napravim sam ram, izdelim sve to,
ali i ofarbam naravno zlatnom bojom. Međutim, ipak mi je to nešto grubo za onu sliku, nešto mi ne štima. I ja dođem na ideju da onda taj ram gornji deo i slikam. Ali posle počne i mislim malo šale, malo ljudi kažu, Dušku malo platno, ali kaže, zato mora, kaže, i van je da ide sa kompozicijom po ramu. Posle toga sam napravio jednu sliku koja se mojoj čerki mnogo dopala, ali kaže, znaš šta, hoću ovde da se ceo ram islika, sve. I sad, sad tu više ne zna da li je bolja slika sa ljudskim figurama ili ram kao slika. Nama i ljudi koji su se tek pojavili, znači mlade snage, i jednako sa istim žarom i dalje i klasici među nama, inače učesnici prve likovne kolonije naivnih umetnika održane davne 1964. godine, dakle još u Strumici, Milosav Jovanović, pa Duško Jevtović. Dušan Jevtović danas u posebnoj ulozi, skupili smo se da mu na neki način odamo priznanje. To je veliko uzbuđenje. Ja sam sad uzbuđen. Ali, kad je bilo reči o monografiji, da se pravi monografija moja, ja sam rekao Nini, ja znam da, Nina, znam da ćete mi praviti monografiju, ali posle moje smrti. Kao što je dobio i Sava Sekulić i drugi. Međutim, ja želim monografiju da je ja vidim za života. Da li će to biti još koja godina i tako dalje, da li ću to činiti to, ali želim da vidim tu monografiju, a poslije, kako što kažu, Bog da.